Hvala. Pozdrav svima. Odlazimo na jedno nezgodno gostovanje, na gostovanje gde Zvezdi u poslednjim godinama nikada nije bilo lako. Igramo protiv ekipe koja sigurno igra bolje nego što to pokazuje trenutačna tablica. Tako da sve u svemu znamo da nas čeka jedna teška utakmica, ali po drugoj strani spremni smo na to, znamo šta nam ta utakmica nosi i naravno puni discipline i motivacije odlazimo u Užice. Da, ulazi za neizvesnu završnicu. Znamo da nas očekuje teško gostovanje, ekipa Slobode je čvrsta ekipa, imaju dobru atmosferu, igraju kod kuće i sigurno da će dati sve od sebe da nas pobedi. Mi imamo svoj cilj, motiv nam je titula, idemo da osvojimo tri boda. Ne želim da razmišljam uopšte o tome šta to povlači iza se. Prvo napravimo mi taj korak, znači prvo treba da se pobedi, pa onda da se razmišlja šta to znači. Tako da jednostavno sve što me zanima u ovom trenutku da smo sutra u najboljem mogućem izdanju. Pa dobro, bilo je sitnih problema. Kaselica pola sedmice skoro nije trenirao. Juče je prvi put odradio onako ozbiljan trening. Jedino on je tu izostao iz svih tih treninga malo duže. Tako da sve ostalo je nekako u normali, osim poznatih stvari, to su Dauda i Martinović. Ma ne, mislim, na mene sigurno ne, jer znao sam da je to nemoguće. Od prvog trenutka sam znao da će utakmica da se igra i tako smo se svi spremali tokom sedmice, tako da jednostavno mislim da tu nikakve destabilizacije povodom tog pitanja nije bilo tokom sedmice, što se nas tiče. Hvala. Pa i nama i biti ili ne biti. Tako da, mislim, to je sad dejstvo, činjenica za obe dve ekipe. Svi se borimo za svoje ciljeve, tako da jednostavno svako se nada najbolje. Šef rekao, oni imaju motiv opstanka, a naš motiv je mnogo veći, a to je titula. Idemo tamo da svojimo tri boda i to je to. Naravno. Nama je recept svaku utakmicu jasan i poznat, samo jednom to ide onako kako treba, drugi put se zalomi kao što se zalomilo protiv Partizana. Jednostavno imamo svoj sistem rada i svoje želje kad ulazimo u utakmicu. Činjenica je da moramo biti strpljivi, da ne smemo da gubimo glavu ni u jednom trenutku, biće pod navodnicima vruća utakmica, tako da trebamo tu da držimo koncentraciju na svim poljima, u svim segmentima igre i da iskoristimo bukvalno sve što se nam ponudi što se tiče prilika. Pa sigurno da postoji, svi znamo šta nam je činiti, imamo još tri utakmice, dve pobjede nas deli do titule, tako da svi znamo šta nam je činiti i idemo tamo da pobjede. Rekao sam da je ispustio veći deo treninga, šta to znači za utakmicu i za Kaselicu vidjet ćemo sutra, ali to definitivno ne znači da se igra s jednim napadačem. Aleksandre? Pa dobro, ne treba gledati njih, ne treba gledati nas. Spremni smo za utakmicu i sigurno da ćemo svi dati svoj maksimum i ući u utakmicu skoncentrisano i dati 200% svojih mogućnosti. Tako da očekujem jednu tešku utakmicu, ali eto, nadam se pobjedi. Mirko? Pa svaka utakmica nosi svoju težinu iz razno raznih razloga. Ovo je specifično zbog toga što nam u momentu pozitivnog rezultata nam donosi neke druge stvari, ali svaka utakmica, pogotovo na gostovanju, je teška. Ekipa Slobode se bori za opstanak, u stvari je u nekoj zoni koja nije baš sigurna, tako da ima dodatni motiv. Ekipa Pazara je u onom trenutku se borila za Evropu, tako da ove godine, kao što i sami vidite, svaka utakmica je priča za sebe i svaka utakmica može da bude neizvesna, jer su konkurenti jednostavno u ovoj godini koji god
relativno dobre ekipe i moraš da se iskoncentriraš od prve do zadnje minute. Nikola.